Nalazimo se u Teniskoj akademiji Milaš i postavit ćemo nekoliko pitanja. Razgovaramo sa našim proslavljenim odbojkašom Andrijom Gerićem, koji se već nekoliko godina bavi mentalnom pripremom sportista i sarađuje i sa Akademijom Milaš. Pa sam hteo da vas pitam kako je koncipiran rad u Akademiji, kako je organizovan rad sa djecom? Pa ove godine smo se dogovorili tako da dva puta mesečno držim predavanja deci, to su predavanja radioničarskog tipa gde oni prolaze kroz iskustvo vezano za neke stvari koje su važne za tenis. Ja, inače, ovim poslom se bavim jedno tri godine, imao sam puno klijenata, tako da neke najčešće teme koje srećem kod klijenata radimo kao radionicu, gde oni, to su uglavnom vezano za samopouzdanje, za tremu i za neke druge stvari koje se susreću u tenisu. A da li je to i grupni rad i individualni? Jeste, znači koncipirano je tako da prvo radimo taj grupni rad, ovde ima dece koji ne govore srpski, tako da je jedno predavanje na srpskom, jedno je na engleskom, a posle toga onda radim individualno sa klijentima koji izraze želju ili sa klijentima sa kojima se dogovorimo da radimo. Te sesije traju otprilike oko sat vremena i tu se radi jedan na jedan da se dubinski ulazi u taj neki problem koji ima određeni igrač, jer svi igrači i oni relativno mladi, a i oni stariji imaju nešto, neke stvari u kojima bi mogli da budu bolji i neke načine razmišljanja koji mogu da poprave. Ja sam tu neko ko im samo pomogne da to urade i onda je bolji rezultat. Da se sklope nekako kockice. Da. Znamo da ovde ima dece koji su ovako manja i ne znam, od 10, 12, 13 godina, pa ima takmičara koji su već profesionalni, koji imaju ATP i WTA bodove. Da li onda prilagođavate ovaj svoj pristup njihovoj starosnoj dobi? Pa sigurno da sa mlađima se radi na drugi način, zato što tu je više nekako kroz igru se radi i da imam ja tu i neke pomoćne sredstva, neke plasteline i tako, jer meni je važno da klijentu prvo se to dopadne i da mu to stvarno služi. Ako bi ja počeo da držim ozbiljno predavanje sa akademskim rečnikom, oni meni ne bi uopšte razumeli, tako da je važno da se prilagode. A inače, ova akademija, ja sam skroz slučajno došao u kontakt sa njima i ovo, koliko ja znam, je jedina akademija u Srbiji gde je baš prava akademija, u smislu da su deca tu, žive, idu u školu, hrane se, imaju sve ono što je potrebno na jednom mestu, jer ono što neki moji drugi klijenti uvijek imaju problem da idu na jedno mesto na tenis, pa na drugo na kondiciju i tako, a ovde toga svega ima i meni je drago što se razvijem s njima, jer ja verujem, oni imaju onako jednu lepu viziju, ja verujem da se njihova vizija ostvariti, da ću ja biti deo te vizije za par godina. Da, pa eto, imaju i sportskog psihologa kad govorimo da imaju sve. Hteo sam da vas pitam, koliko je tenis specifičan raditi sa teniserima? Sad, ja kažem malim, ali naravno radite vi sa već takmičarima, profesionalcima. Koliko je tenis specifičan u odnosu na druge sportove iz kojih radite? Pa ono što je interesantno kod tenisa je prvo da ste vi sami na terenu i to je individualni sport gde trener u stvari uopšte ne učestvuje, možda sedi na tribinama, ali neke velike savete ne može da daje i vi se u stvari igrate protiv protivnika, vi ste potpuno sami. A druga stvar je što između poena u tenisu ima nekih oko 20 sekundi između svakog poena i tih 20 sekundi je jako puno vremena koje igrači ispune sa nekim razmišljanjem, jer nemaju aktivnosti, idu po lopticu, brišu se, vezuju pertlu, šta god. I jako je važno šta tad razmišljaju, jer u tih 20 sekundi, u stvari, ako im dođu neke misli koje rade protiv njih, i ako počnu da razmišljaju na jedan način, oni promene svoje stanje. Moj zadatak je u stvari da ih naučim kako to svoje stanje da vrate u najbolje stanje za tenis. I na tome radimo. Sad svako ima, ono što je interesantno, što je meni lepo u ovom poslu je da su svi načini individualni i ja prilagođavam sve već onom što postoji kod klijenta, tako da sam sadržaj pravi klijent, ja sam samo neko ko njemu pomaže. Ja ne mogu da rešim ni jedan problem, ja mogu da pomognem klijentu da on sam reši problem. Jer dolaze mi neka deca koja kažu, mi smo došli da rešimo ovo s tobom. Ja kažem, ja ne mogu vam ja rešiti, vi možete samo sami, ja ću vam pomoći, naučiti vas kako. Da, razumno. I posljednje pitanje,
Koliko vam iskustvo vrhunskog sportiste pomaže da pomognete i toj deci da se bolje izbore sa svim problemima? Pa, po mom mišljenju, mnogo, zato što ja potpuno razumem i bio sam u tim pozicijama i bio sam i igrao sam i za pionire i za kadete i za juniore i znam koji su mi tad bili strahovi, kako sam se ja nosio s njima i mogu baš potpuno da ih razumem, a i bio sam i u situacijama da igram najvažnije mečeve u mojoj karijeri gde je velika, da kažem, nagrada, ne materijalno, nego ovako, da, ulog je veliki i znam kako je to, tako da ja se trudim i iskustva da im pomognem da oni naprave ono što hoće, to je da naprave što bolji rezultat. Hvala vam puno i na ovom intervju, a pogledat ćemo i kako radite u grupni rad. Hvala. Hvala.